Onda smo samo par nedelja nakon toga dobili priznanje da ih pobili za prvih 8 meseci, što je 43% Republike Srbije da još više novca investira i u obrazovanje. I da bi posljednjih, da u samo 7 dana obišao sam 4.012. Stopa inflacije u Srbiji je bila, jer već smo konkurentni u tom, u toj oblasti, ali ćemo ići dalje. Da bruto domaćeg proizvoda. Ja bih najprije htio se zahvalim Vlade Republike Srbije za sve što radi da se unapređuje dobra saradnja sa Slovenijom. Mi to zaista mislim u ovu godinu, a zaista u zadnje vreme intenzitet poseta je zaista u porastu i neverovatan. Počelo je u januaru sa postom predsjednika države, imali smo sad predsjednika vlade, nagoveštava se sednica vlada zajednička, bit će peta, što je odlično. Sljedeći za dve nedelje imamo predsjednika našeg parlamenta opet ovde i tako dalje i tako dalje. Privredna saradnja ide na gore, što je mi rekao Marko Čadež zadnji put, idemo prema 2 milijarde robne razmene, a što je bitno je da u stvari investicije i sa srpske strane u Sloveniju su veće i veće. Ja mislim da obe vlade rade na tome da se zaista ovaj okvir saradnje i proširava. A bitno je to i stabilnost makrofinansije, stabilnost država i tom pogledu želio bih prije nego što završim čestitat ministru i vama i vladi na odličnoj finansijskoj, javnofinansijskom stabilnosti i na tome naravno što ste i u Financial Timesu proglašeni kao zemlja najatraktivnija za strane investicije. Želio bih ponekad da i Slovenija sledi što se tiče ovog zadnjeg vaš put u tom smislu. Tako ja se nadam da će biti ovaj razgovor zanimljiv i koristan za sve. Hvala. Najpre da potvrdim ono što je ambasador i rekao. Mislim da nikada bolja i ekonomska i politička saradnja nije bila između Slovenije i Srbije. Samo nekoliko cifara koje znam u glavi s obzirom na to koliko je Slovenija za nas važna, a kao što je njegova ekscelencija rekla, imali smo i par razgovora i par poseta i Slovenije u posljednje vreme. Dakle, Slovenija spada među 10 najvećih investitora u Republiku Srbiju. To je činjenica, te investicije rastu iz godine u godinu, 1.100.000.000 evra, preko ili skoro 25.000 ljudi građana Srbije radi u slovenačkim firmama ovde u Srbiji. To su važne cifre koje pokazuju stepen naše ekonomske saradnje. Da li može da bude bolje? Naravno da može, kao što je gospodin Čadež i rekao, dakle idemo na 2 milijarde naše među spoljno-trgovinske razmene, ali ono što je još važnije, moram da kažem za mene kao ministra financija, evo prošle godine imali smo i suficit u spoljno-trgovinskoj razmeni sa Slovenijom, to se nije dešavalo, tako da sa te strane želja mi je da naravno ta razmena raste ako može u korist Republike Srbije, a ako ne može, nije toliko ni važno dokle god svi zarađujemo i lepo radimo. Srbija se, dragi moji prijatelji, mnogo promenila. Vi sami znate kako je bilo, neko se od vas seća koji je bio ovde 2013. godine, tada smo pričali o deficitu, o tome da nam je zemlja na ivici bankrota, da nemamo za plate, da nemamo za penzije, da nemamo na koji način da pokrijemo naše troškove, da nije bilo investicije, nije bilo ni stranih investicija. I to je bila slika i prilika naše zemlje. Onda je pokrenuta jedna velika, velika reformska akcija, ušli smo u reforme kroz takozvanu fiskalnu konsolidaciju sa kojom smo krenuli 2014. godine.
krenuli smo sa smanjenjem plata, sa smanjenjem penzija, sa novim zakonom o radu, sa velikim brojem drugih zakona, sa promenom vizije i strategije koju je predsednik Vučić dok je još bio predsednik vlade započeo, to je da vodimo računa o svakom dinaru. I mi smo u poslednjih par godina uspeli da u potpunosti stabilizujemo naše javne finansije.